Ja sam, kod sam znaju da smo tu. Ušao je kod Ledeksa. Nijem staterim. Mrtav jedan. Jare, lovo mi Obore. Taj na stepenicama magirovan. Obore na dvojica ovde, ljudi, treba mi pomoć. Idem pravde. Čujem koja se boje. Ne, čuješ za leđa, dolazim. Od neko me je pucao. Neko je mene pucao, možda nema pa. Ko je tek leđa? Ja privlačim vatru. Znači, gledaj ovako kako ja. Ja, ja starter sam dobio usred.